Hej ljudi, evo PS5 Girl ovdje i danas srećan Uskrs, rano. U stvari, danas je petak, kao što svi znate, ali ja ću snimati u nedjelju za pravi Uskrs. Dakle, danas sam samo farbaju jaja, a opet vam govorim unaprijed, srećan Uskrs. I da, ja ću danas pokazati kako smo mi ukrasili jaja i šta se radi kod nas. Ili kod mene, ili bilo gdje. Dakle, hajde da počnemo. Dobro, ovdje su zečići i trava. Dobro, da sam da nešto različiti. Ja ću da ovdje vam pokažem jaja. Evo ih. Da pokažem ovo prvo po jajem. Ovo isto ovdje. Ovdje sam ja. Ovdje su stepenice. Sve do raja. Ili do Boga. A s druge strane imamo Boga. Sa glavom. To je kao njegova glava je tu, ovdje kao lavi Bog. U stvari ne wow, Bog već kao glava, ne sija. Kao i drugim svetim osobama. Isto napišeno jaje. Šalim se. Koje sljedeće vam budemo? Ovo. Wow, prilično lepo, da. I ovo tačkasto, ne, kockasto. Ovo je glava nekoga. Glava, da vidimo šta se dešava sada. Lepo. Nismo. Dobro, sad. Tako. A ja sam kokoška i sad ću da sedem ovdje da izgledam jaja. Da nije bilo još jedno. A, crveno. Čekaj. Ovo sam ja isplanirala. Da se stavi crveno. Glupa pesma. Ne, ti si isključujući. Što napravlja rupa. Koja vam je najslađi zec? Vidite foru. Koja vam je najlepši zec? Napišite u komentarima. Meni je ovaj plavi ovdje. Inače, ja volim plavu boju. Da ne gledamo za to. Wow. Jaje izraslo. Ja da. Dobro. Šta se radi? Jaja rastu iz trave. Kako bi to bilo čudno. Pomoć. Treba pomoć. Sad ću i ja to da radim. Vidite ovo ukrasa ovdje. Baš su lepi. Za jaja. Što bi drugo bilo? Daj tvoj telefon. Da podložim ovdje. Ne može.
Na sredinu? Drugačije. Ovako. Aha. Samo polako. Op. Tada! Jej. Ništa. Izvinjavam se zbog toga. Nastavimo. Sad ćemo to žuto da zaboravim. Gde je sam ta žuta? Evo ga, vidite, žuto. Evo ga. Vidite? Na sredinu. Dobro, zabili smo jaja. Ćemo poslije staviti zečić. Vidi. Zečići će u sredinu. Zac. Kad budemo staviti. Squeak. A zašto je plavi sam? Zato što ih nema dovoljno. Dobro, šta je sljedeće? Čekamo ovo. A, da, čekamo jaja. Dođite. Jao, kada će da se krčkaju se dalje. Evo sipamo boju. Čekajte da ja da pijem vodu. Dobro, jaja se tamo što god da rade. Imamo jaja koje ću ja da pojedam uskoro. On je zaspao. Probudi se. A ovdje... Sam ja pogrešila. Ja, izvinjam se. Gotova, jej! Evo ih. Izvođe jaja. Evo ih izvođena jaja. Dakle, sad ćemo otvoriti, to jest poslije ćemo otvoriti ova jaja da vidimo kako su ispala. Uj, sad ćemo ih otvoriti. Dobro, evo, ovo se otvara. Jej. Valite nešto se. Vidiš kad je vruće, vali se. Vidite ovo kako je lepo ispalo. Wow, čovječe, baš je lepo ispalo. Da ga štraknem. Štraknem, to sam mislila da ga slikam. Niste razumijeli. Ja govorim neki drugi jezik. Da će ostati kao ono. Pa da, ja sam pomislila. Ali to jer je bilo tako. Moram ovo jaje da slikam. I ovaj mlečni put ovdje. Da vidim. Ja, čekaj, drži ga. Drži ga ti kad je vruće. Ili ima s druge strane. Dobra. Evo ga jedno od mojih omiljenika. Gde je Roki? Ne mogu da ga tražim. 10 minuta video za ništa. Jesi dobra, Ema? Jao, gde je pada ta šnala sada?
Zvezdica, mama. Roza, gde je pao? Samo plastelin ostao. Ne! Izvinjavam se. Traženja naše smo glupu zvezdu. Ideš na ovo. Piju, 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 piju. Ovo je rozizet, ovo je ljubiča zet, ovdje je ovo plasec. Ok, niste čoravi, možete da vidite. Pa, mislim da nemam ništa više da govorim, dakle, treba biti kraj videa. Čekajte, ja znam da se slikam sa jajetom. Slikat ću se sa Zeksom. Sa Bogom. Ajde, picture time. Gde si pošao? Ajde. Kako ću da je namestim ovako? Da se gledam. Ajde sad ti. Čekaj. Mutno. Ajde ovako. Picture time. Pa ovako. Kako vidite, to slikam.